samo da vam kažem da su stigla nova istraživanja koje mi se jako dopadaju, naročito novu krizu i besparicu, ne da su legla. Sve će vam biti jasno kad vam pročitam rečenicu koja kaže: pritiskajte ovih 7 tačaka na vašem nosu za pun novčanik. Kaže teorija sledeće: pritiskanjem pravih tačaka na nosu uspeh i bogatstvo su vam zagarantovani. I mogu da vam kažem da ja čitavo popodne stiskam i trljam, ali sad ne znam da li to dobro radim, pa sam pozvala Ivu, se trljamo tu zajedno. Sad ćeš da mi pomogneš, zdravo. Ajde ovako. Ako hoćeš neko nasledstvo da ti padne, dobro, trljaš tačku broj 2, a dobro, to je negde na sredini nosa. Čekaj, gori ili dole ovde, jel? Na sredini. Na samoj sredini. Aha, dobro. Na kosti, plavuša, dobro. Da. Kost, dobro. Tu, trljaj. Trljam. Da. I govori koliko samo volim svoju porodicu. Aha, koliko samo volim svoju porodicu. Koliko samo volim svoju porodicu. Ako me sluša preko interneta tamo negde u dalekoj Australiji, najviše vas volim. Ajde dalje. Dobro. Ako hoćeš povećanje plate. Hoću. Trljaš desni ćošak nosa, skroz dole kod nozdrve. Aha, dobro. Znači, i šta skroz pričam? Dole kod nozdrve. Odmah pored nozdrve tu i kažeš zaslužila sam povećanje plate. Zaslužila sam povećanje plate. Zaslužila sam povećanje, možda ako glasnije kažem čuju me u kancelariji. Zaslužila sam povećanje plate. Vidim ja, ima tu fora kako na lutriju da dobiješ, kako neki poklon da dobiješ. Hoćete da probate? Ako želite, evo ja ću sada da okačim sliku sa tačkama za trljanje na Facebook strani sa Vesnom na ti. Pa trljajte za vikend i javite šta ste istrljali, jesi tako kaže Iva? Istrljali, da. Dobro, čekaj, koliko samo volim svoju porodicu. Zaslužila sam povećanje plate. Zaslužila... Radio S.